Imam i ja čast da se obraćam slavnim i poznatim ljudima u našim legendarnim pristupima legendarnoj muzici. Vraćamo se malo u prošlost i razgovaramo, a još više pevamo zajedno sa našim večerašnjim gostom. Legenda je Vera Ivković. Vera, dobro večer. Dobro večer. Počela si da pevaš 67. To sam ja čitao enciklopediju pa sam naučio. 67. kad sam ja počeo da zavoljevam, to jest da volim narodnjake Kvaka, Toma, Silvana, Lepa, Tozovac, je li tako? To je bilo to vreme. Ti si u to vreme radila šta? Išla sam u školu. Učenica? Da. Učenica Vera Ivković uzela i snimila pesmu, čiju? Pesmu Danila Živkovića. Interesantno, snimila učenica pesmu Danila Živkovića, evo ga, on ovde sedi za jednim stolom ovde i gleda svoju ženu, sadašnju ženu Veru Ivković, koja je posvetio, pretpostavljam, mnoge pesme, a mnoge si ti i proslavila. Tako je, samo ja sam počela u duetu sa Danilom Živkovićem da pevam. Prvu ploču sam snimila u duetu. I onda si ga šta posle ubedila da on ne treba da peva, da ti mora da budeš vaš predstavnik, ambasador za pevanje, a onda bude ono siva eminencija. Koliko je prošlo godina od one pesme koju sam ja svojevremeno voleo, gde se ti baviš temom, pretpostavljam Danilo kao autor, onom temom kao muž pije, ali se krije, a žena hoće da ga ukoka i to? Pa to je bilo 1970. godine. 70. godine, da, tad se još pilo. Ili možeš malo samo za Taškete i mene, a i za Ludog Jazavca koji će opet večeras početi malo da pije, samo malo ono strofice uživo pre nego što pođemo na takozvani playback? Može. Taške, molim te. Od neki dan muž mi reče da ne pije, more ne da pije, ne trezni se, a se krije. Zar mu nisam draža ja, nego pusta rakija, presela mu da Bog da. Zar mu nisam draža ja, nego pusta rakija, presela mu da Bog da. Jao, lepo je. Lepo je zato što je poučno. Mislim, to presela mu da Bog da, to je veoma lako poučno. Međutim, ništa ne vrede te kletve i te priče, ko voli da cugne, taj će da cugne. Ti se onda bavila i manje dramskim temama u svom pevačkom opusu. Reci nam neke hitove koji su po meni bili ovako i šaljivi, pretendovali da malo i zabave. Pa u to vreme Vesela sam lepa žena. Što i danas stoji, dobro. Pa zatim Da sam znala, da sam znala, pa posle toga Čuvaj Ana Lubenice. To je sad teško s tim Lubenicama. Pa je onda bilo Grli me, ljubi me, pa I bez tebe sunce sija, pa Šta će mi šalvare kasnije, mnogo kasnije, šta pa će Šuška, mi šalvare, Šuška. Šta? Šuška, sad Šuška se ovde po studiju da si ti večeras nama pripremila tog duška. Ja predlažem da odmah krenete na posao, da čujemo Šuška se Suska, Suska se Suska, autor je također Danilo Živković. Tako je. A ko je tekst pisao, molim te, tako šarmantan tekst? Tekst je pisala Radmila Todorović. Radmila Todorović. Mišlika. Eto, dakle, našli su se pravi autori, pronašli pravog interpretatora, nisu ga dugo ni tražili, pretpostavljam, tu po stanu. I da čujemo, to je godina koja? 84. Tako, vraćam se malo da bismo shvatili da 84. znači još malo pa 10 godina. Vera Ivković, Šuska se Suska u našim legendama. Izvoli, Vera. Hvala. A ja mala, u Bosanu sama. Kišaro si, kišaro si, duško, Zdravko si. A ja mala, u Bosanu sama. Šuška se, šuška, da ja volim duška. Šuška se, šuška, da ja volim duška. Možda jeste, možda nije, tajno krije. Šuška se, šuška, da ja volim duška. Šuška se, šuška, da ja volim duška. Možda jeste, možda nije, moje srce tajno krije.
došo Dule, došo Dule, a ne zna da ode. Kolibica, kolibica, eto našeg gode, došo Dule, došo Dule, a ne zna da ode. Šuška se, šuška, da ja volim Duška. Šuška se, šuška, da ja volim Duška. Možda jeste, možda nije, moje srce daj mu prije. Šuška se, šuška, da ja volim Duška. Šuška se, šuška, da ja volim Duška. Možda jeste, možda nije, moje srce daj mu prije. Pokisla nam, pokisla nam postelja od sena. U Bostanu, u Bostanu pokida ne vreže. Čula nana, čula nana, danas ljubav veže. Šuška se, šuška, da ja volim Duška. Šuška se, šuška, da ja volim Duška. Možda jeste, možda nije, moje srce tajno krije. Šuška se, šuška, da ja volim Duška. Šuška se, šuška, da ja volim Duška.